je 1981. Mislim, moja majka kaže, ja sam počeo to još u stomaku dok je bila trudna samo. Ali prvo detinjstvo zvaj ovi na ulica, pa već kad sam prohodao, meni je lopta uvek bila prva i jedina ljubav. Odličan pas prema Mopu, šanse za Radnički Mup i bit će to pogodak, da, 3-3. Ponovo Zdenko Mup u stilu Gerda Millera. Sondo viene Gomines, pelota para Palacio, la tiene Mup, el tiro de Mup, y gol! Jednom me je majka pitala, sine, šta ćeš da studiraš, pošto ona imala neku želju da ja budem inženjer elektrotehnike, a ja sam mi samo pokazao ovako, lopta, mama. Ima mnogo palanki, Bačka, Bela, Banatska, Brza, Kriva. Ali železnica ne poznaje prefiksiju Smederevska za naš grad. Tako od prolaska prvog voza pa do današnjih dana. U Smederevskoj Palanci puno je ulica i sokaka, ali samo jedna ulica Zmajovina. A jedan od prvaka srpske romantičarske poezije, poznati kao Čika Jova Zmaj, svoj poznati nadimak dobio je slučajno. Jovan Jovanović rođen je 1833. u Novom Sadu, a preminuo 1904. u Sremskoj Kamenici. Kao i većina Srba iz tog vremena u Vojvodini, veliki značaj pridavao je Majskoj skupštini, održanoj 1848. godine. Na tom skupu u Sremskim Karlovcima, Srbi su proglasili autonomno srpsko vojvodstvo, Srpsku Vojvodinu, što je bio događaj od velikog političkog i društvenog značaja. U njegovu čast, Čika Jova je pored svog imena uvek dopisivao datum održavanja skupštine, 3. maj. Jednom se dogodilo da je u potpisu izostavio tačku posle broja 3, pa je 3. maj postao Zmaj. Zahvaljujući ovoj maloj omašci, Jovanović je dobio nadimak po kom je i danas najprepoznatljiviji. Upravo u ulici pod ovim nazivom, sa svojim drugovima, fudbalu se počeo radovati Zdenko Muf. Fudbal je kolektivni sport koji se igra između dve ekipe sastavljene od po 11 igrača. Savremena fudbalska igra razvila se u Engleskoj posle stvaranja prvog fudbalskog saveza 1863. godine. Prva pravila datiraju iz iste godine, a sa manjim promenama održavala su se i do danas. O fudbalu su se snimali filmovi, pričale priče, pisale pesme. Uz njega se radovalo, tugovalo, plakalo. Uspeo je da na trenutak prekida i ratove. Mada su se zbog njega i vodili ratovi, ali najčešće na terenu. Veliki Duško Radović je rekao, fudbal okuplja dve vrste muškaraca, one koji nemaju devojke i one koji imaju žene. Godine 1971. rodili su se Fabian Barthez, Dwight York, Goran Đorović. Umrla je čuvena Coco Chanel, u Švajcarskoj su žene referendumom dobile pravo glasa na državnim izborima, svečano je otvorena Suanska brana u Egiptu, a Willy Brandt je dobio Nobelovu nagradu za mir. U Smederevskoj Palanci, 21. jula, po prvi put se začuo plač Zdenka Mufa. Igrača, trenera, fudbalera i čoveka koji je oplemenio srpski, grčki, španski i meksički sport. Od roditelja Zvonka i Milice, od malih nogu usađene su mu rad, red i disciplina. Čast, poštenje i pobednički duh. Osnovno obrazovanje stekao je u školi Heroja Radmila Šišković, gde se upoznao i družio sa svojim prijateljima Cujom, Peđisom, Tripicom, Kentom i mnogim drugim Zmajevcima, kako su sebe voleli da zovu. Mesto njihovog okupljanja bilo je čuveno Goranovo Poljanče, odakle su na dopunske časove fudbala odlazili na terene Palanačke gimnazije. Bila je 1981. Mislim, moja majka kaže, ja sam počeo to još u stomaku dok je bila trudna sa mnom. Ali prvo detinjstvo zvaje ovi na ulica, pa već kad sam prohodao, meni je lopta uvek bila prva i jedina ljubav.
što se tiče kluba ovde, 81. bio neki turnir u gimnaziji, školski neki turnir, i Čikarelja je gledao taj turnir i zapazio me i pozvao me da dođem da treniram, i ja sam već 1981. počeo da treniram i debitovao sam odmah za, tad su bili pioniri, tad nisu bili kadeti. Pa recimo, kao i svi dečaci, pokazivao je izuzetan talenat, imao je snagu i brzinu. Poljanče je domaći teren nas iz Majovine, nas Majevaca. Sada pretpostavljam da ga više nema, da ne igraju deca fudbal tamo, ali bilo je to, imali smo lepo detinjstvo. Još kao deca sa 5, 6, 7, 8 godina, prvi razred, drugi kad smo bili, kad smo počeli da shvatamo neke stvari, mi smo se u ulici prozvali Zmajevci. Ekipa Zmajevci, to je po Zmajovinoj ulici. I evo, za ovih godina koliko je prošlo, iz te naše ulice izašao je Perica Ognjenović, pobednik Lige šampiona, naravno MUF o kome pričamo. Pre Perice je u njegovom stanu živela Nataša iz Ane, iznad gore Neša Đurđević, legendarni sportski novinar Studija B. I sad da vam ne nabrajam još par likova, za ovih par stotina kvadrata ja mislim da je dovoljno. Još kao klinci mi smo imali tu priču da pravimo ekipu, da igramo protiv ulice, imali smo i svoje Poljanče. Ne kao recimo ekipa iz Veljka Vlahovića s kojima smo imali to večito rivalstvo. Oni su imali svoj teren, mi smo imali svoj teren koji smo održavali, oni su morali da plaćaju. Šalim se, naravno, bilo je to sve super. Protiv ulice ideš po gradu. Ševa. Beđis, Vučko, Cuja, Neša, Đuka, Boba, Tripica, Kenta, Piksi, Miki. Ima ih mnogo. Pa ispričat ću vam u par rečenica tu jednu našu internu zajebanciju, koju ponavljamo uvek kad se nađemo u nekim skupovima, kad malo popijemo. On, Perica, gospodin Rajković i tu, to naše društvo, od malih nogu su počeli da forsiraju fudbal. Mene to nikada nije interesovalo. To valjanje po blatu, lupkanje po dupetu kad daju gol. Ja tu sebe nikada nisam video još od tih prvih dana. I uvek sam gledao te utakmice, bio nemi posmatrač. Što oni kažu, delegat, prozvali me. Ja sam bio prvi, drugi razred i meni se svidao tenis. Ja sam majku molio da mi kupi reket. Ona mi je kupila reket. Ja sam tu počeo na ovaj zid da treniram lagano tenis. U jednom trenutku je Zdenko došao, tu smo se nešto posvađali, pobili, on je uzeo reket, bacio mi tu na ulicu, je pao i polomio mi dršku od reketa. Ja, naravno, ja sam majici tražio da mi kupi novi reket, naravno, da od toga nije bilo ništa. I šta da vam kažem, ja smatram da je meni Zdenko upropastio moju tenisku karijeru. Mislim, logično. Ako je on mogao da igra u Meksiku, da bude zvezda Meksika, mali Perica, da osvoji Ligu šampiona, pa mogao sam ja barem jedan US Open da osvojim. Tako da sam ga ja zadužio sa određenom sumom novca koju će da mi isplati kad tad. I to je neka priča gde se uvek smejemo. Uporedo sa igranjem fudbala, Zdenko se interesovao i za muziku i zajedno sa svojim prijateljima osnovao Frka Billy Band. Ispostavilo se da je bio jako talentovan bubnjar, ali ga je fudbalska karijera odvela na drugu stranu. Ja sam se doselio pred kraj osmog razreda u Zmajovinu, gde Mufa već uveliko živao sa svojom mamom, i mi nisam bio deo one ekipe koja je tu odrastala i koja se tu igrala kao deca, tako da sam ja ušao u priču sa njim više oko prvih izlazaka u grad, prvih rođena, prvih žurki, gde smo počeli da slušamo tu neku muziku koja je meni ono opredelila
moj budući život, čime ću se bavim i šta ću da sviram i tako dalje. Samo mogu da kažem da je to bio period kada se u to vreme na našu veliku radost otvorio klub koji se zvao KM, klub Mladih 64, gde smo mi možda par meseci pre samog otvaranja, ne znajući da će taj klub da se otvori, osnovali i bend. To je, možda bude vrlo zanimljivo za ljude koji Mufa znaju, a ne znaju da je svojevremeno svirao i bubnjeve u bendu koji se zvao Frkabili Band, gde je on imao prvu svirku na pravim bubnjevima, da je pre toga lupao na stolicama za baštu, one plastične okrugle su bile. I imali smo jedno desetak, 20 svirki tu uglavnom po Palanci. Kad ga je uhvatila ozbiljna karijera, onda smo imali dogovor da se nađemo posle 40 i da ponovo sviramo. Tako da se nadam da ćemo jednog dana nastaviti da sviramo. Pa dobro, mogu da kažem, osim fudbala, nama je muzika bila, kad smo tu već bili u nekom periodu adolescencije, kad smo počeli da izlazimo, da se zanimamo za devojčice i tako to, znači muzika nam je bila. Što bi rekao Jura Stublić filma, ja sam srećno dete, pošto sam baš uz tu muziku odrastao i ona mi je ostala i do dan danas. I bilo je kao biti u nekom bendu, eto tako sam ja bio u tom bendu. Bio je Frkabili Band i bio sam bubnjar jedno vreme, ali bez svojih bubnjeva. Uništio sam Kevi sve stolice sa terase. Bile su neke okrugle, zelene, koje su onako bile ličile na bubanj doboš i tako to, i onda su bile polomljene. Ali lepo, mnogo lepo vreme. Mi smo bili i prvi bend koji je počeo da svira nešto drugo za tadašnje vreme u Palanci, da to nije riblja čorba, da to nisu divlje jagode, da to nije bjelo dugme. Mi smo se opredelili na onu beogradsku scenu, znači Party Breakers, ne znam, Električni orgazam, Idoli, tad je bio aktualan Tony Montano, pa smo se mi malo ono okrenuli u tom fazonu, taj neki rockabili, samim tim smo i nazvali band Frkabili Band, nosili smo one frizure malo, ono, Zulufi. I to je to bilo, onda su krenuli Ramonsi, Kud Idioti. Izlazilo se u KM. Ima Radović će biti deo ovog filma. Dovodio je bendove, bila je to jako dobra priča. Klub kroz koji su prošli izuzetni bendovi tog vremena. Muf ima gore vikendicu na jezeru. To su bile legendarne žurke. 300 ljudi se skupi, tu se popije brdo piva. Putovalo se za Beograd na koncerte hit godine, meseca. Tu se švercovalo. Naravno, kad stane voz, mi pretrčimo da konduktor nas ne uhvati bez karte, pa se vratimo. Koncerti, utakmice. Na terenima Palanačke gimnazije, gde je završio prve dve godine srednje škole, spazio ga je veliki fudbalski radnik i lovac na talente, Nikola Reljić, koga svi njegovi učenici iz velikog poštovanja zovu Čika Relja. Odmah je u njemu prepoznao veliki talenat i srčanost, koju je pokazivao uvek i u svakoj prilici na terenu. Usledio je poziv fudbalskog kluba sa dugom tradicijom, Mladost Goša. On je kad dođe na igralište, on je evo ovde tu kad smo igrali isto mali fudbal, on lud, on ne voli da gubi. Ja to poštivam, meni je to drago. On se trudio s kim igra da igra. To sam imao priliku da se uverim u jednog igrača koji je igrao na prostorima Evrope, evropski igrač Vukas. Isto tako, da li igra on protiv Kaštel Sućurca ili igra ovdje protiv Male Plane, njemu je sve isto bilo. Šetamo ulicom i klinci od 7 do 77, i klinci i stariji, kao Muf, šta vam je ljudi, ja sam veći talent od njega. Šta daj da ti dam autogram, sine, pusti ti Mufa. Penal je šutirao uvek i mogu da ti kažem da je, što se tiče penala, dao, ja ne mogu da se setim, ne mogu sad da se setim trenutno, ali čini mi se da je možda je jedan u ovome Radincu da je promašio gol, inače je sve druge dao, sve. A kad sam u Radincu igrao, on je igrao protiv stariji, a on je imao negdje 18 godina. A tamo su igrali sve stariji i kaže Relja, kad će jednom ovaj tvoj Muf prestati da igra više. Muf je bio i tada jak fizički. Kao klinac, jak, nisko težište. I mršavi, golobradi.
brzi kao to, ali svi smo bili talentovani. Jole, Sale, Vojkan, Bumbar Terzić, Duca, jedna izuzetna generacija dečaka koji su po razlika ono par godina, gore-dole. videlo se za Mufa da će stvarno biti vrhunski fudbaler. Tako si ponašao. On ne, nikad, ja i ne znam da je on ostajao negdje, da nije došao na trening slučajno. Kako? To je bila jedno društvo koje trebaš da ga sam stvoriš, da ga formiraš. Kao što je recimo Kira, Muf, Nikolić, ovaj Zečević, Terzić i ti. Kad tako društvo skupiš i napraviš jedinstvo, onda smo napravili i uspeh. Kreće na trening, a ja normalno. Spavao sam jer sam bio na žurci. Sina ajmo na trening. Ja znao, ne mogu danas, ne mogu sutra i to je tako. Što on kaže, trebao sam više da te teram da idemo na trening i da više radiš. Bio je vrlo posvećen klubu Mladost Goša, a onda je usledio poziv Radničkog sa Novog Beograda. Ostalo mu je kao neostvaren san to što osim na nekoliko prijateljskih utakmica nije odigrao nijedan prvenstveni minut za klub u kome je ponikao. Još uvek maloletan, prelazi u glavni grad socijalističke Jugoslavije, Beograd. U vazduhu se osjećalo da će se uskoro ta država u kojoj je odrastao raspasti, ali fudbal i želja za dokazivanjem nisu mu dozvoljavali da mu misli krenu u tom pravcu. Od Beograda nije poznavao mnogo, ali se na terenu vrlo brzo pokazao svim svojim trenerima od omladinaca do prvog tima. Čak i na pozajmici u fudbalskom klubu IMT proveo nekoliko meseci što ga nije pokolebalo da se još više bori i dokazuje. U svakoj teškoj situaciji odlikovala ga je jaka volja i čvrst karakter. Kao podstanar u malenom sobičku bez televizora uspeo je da završi srednju školu kao odličan učenik. U početku su mu se kroz glavu rojile misli da napusti sve i vrati se kući, ali upravo to što mu je bilo teško bez roditelja i drugova u nekom smislu dalo snage da baš zbog njih izdrži i uspe. Nije želeo da ih obruka. Slučaj je hteo da kao veliki partizanovac koji poštuje zvezdu prvi gol da upravo Partizanu. Kao večiti panker u duši i što bi on rekao kontraž, pre odlaska na služenje vojnog roka u Kumanovo nije dozvolio da se organizuje ispraćaj, već dopraćaj iz vojske. Nakon toga, na fudbalskom planu počeo je da niže samo uspehe. Kao i svaki početak, bilo je teško jer ja sam Beograd poznavao tako što sam išao da gledam utakmice Partizana, a tu sve što sam upoznavao od Beograda to je železnička stanica, stadion JNA, bulevar JNA, put do stadiona i tako dalje. I čuveni burek na železničkoj stanici. I kao deca mi smo išli na te utakmice vozom, vraćali se vozom, tako da kasnije polako sam se adaptirao i posle sve je istorija. On je krenuo naravno u Smederevskoj Palanci kao i mnogi od njegovih vršnjaka u fudbalskom klubu Mladost Goša i krajem 80-ih godina je prošao sve te selekcije. Vrlo mlad je otišao u Radnički sa Novog Beograda. To je sigurno za njega bio izazov. Situacija je tada bila teška, početak 90-ih godina i to je upravo bio period kada se polako osjećalo i naslućivalo u zemlji šta će se desiti, sav onaj haos i to se odrazilo svakako i na fudbal. Fudbal je tada bio neuporedivo jači, kvalitetniji, bolji nego što je to slučaj sada ili poslednjih godina. Mnogo dobrih igrača je recimo od 90. do 92. godine igralo u tadašnjoj prvoj ligi tada Jugoslavije. Tad su još uvek igrali i klubovi iz Bosne i Hercegovine, hrvatski, slovenački su polako odlazili, ali Radnički s Novog Beograda i popularni Majstori su bili jedan zaista klub duge tradicije, klub koji je imao dušu, koji je imao renome i koji je tih godina zabeležio zaista neverovatan uspon. Zdenko Buf je pre nego što je zaigrao za prvi tim Radničkog u prvoj ligi Srbije imao i taj period koji su svi igrači prošli, taj period takozvanog kaljenja na pozajmicama, recimo u IMT-u. Mi smo gledali te utakmice kad je on briljirao, kada je po novinama dobio devetke i desetke, što je najveća ocena tada bila i jednostavno to mu je bila ulaznica za povratak u prvi tim Radničkog koji je u toj sezoni, to je sezona 92.
izborio plasman u prvu ligu Srbije. Tada je, dobro se sećaju ljubitelji fudbala, Zvezdu recimo predvodio Rambo Petković, tada je u Partizanu bila ona čuvena generacija kada je bio Ivica Osim, posle Ljubiša Tumbaković, znači sa tad su počinjali Savo Milošević, Dragan Ćirić, tad je bio Peđa Mijatović i da nabravimo dalje, zaista mnogo dobrih igrača, a Zdenko se izborio za status startera u Radničkom sa Novog Beograda. U Radničkom je tada bilo zaista mnogo dobrih, kvalitetnih igrača, između ostalih sadašnji trener Crvene zvezde Vladan Milojević, recimo, pa bio je Vladimir Šubert, jedan zaista sjajan fudbaler, Zdenkov možda i najbolji prijatelj iz tog vremena, čuveni Milovan Kičar i Stivojević je tada bio alfa i omega Radničkog sa Novog Beograda i svi smo mi ovde u Palanci pomno pratili Radnički i navijali upravo zbog Zdenka koji je tada igrao zaista vrhunski. Ja sam igrao tu već za omladince i 88. godine mi smo igrali neke kvalifikacije protiv Radničkog Novog Beograda omladinci za ulazak u kvalitetnu ligu Srbije. I onda sam se ja u tom dvomeću dobro pokazao. Mi smo nažalost ispali, pričam za Mladost Gošu. Međutim, oni ljudi su me zapasili. Sećam se da su došli moj trener tadašnji, koji me kasnije trenirao i u omladincima i u prvom timu Radničku, Milovan Dristivojević i Vlada Radmanović, došli su po mene u Smederevsku Palangu i sećam se da su došli, pošto sam ja dete razvedenih roditelja, da živeo s majkom i sa majkom razgovarali i sa mnom. Ja iz prve ruke nešto nisam bio baš zadovoljan, pošto sam ja tada umislio da sam ja igrao za Partizan, recimo, čiji sam navijač ili tako nešto i onda sam razmišljao, ma kakav Radnički, šta ću ja u Radnički? Međutim, kad sam ja to malo prespavao, jednu noć, kao da mi onaj odozgore malo čuknuo glavu i rekao, momak, ako ti želiš da dođeš do nekog Partizana, onda je prirodan put da prođeš kroz neki Radnički. I onda sam relativno sutradan, brzo sam odlučio da odem, znači ja sam kao srednjoškolac još otišao sa 17 godina u Beograd, igrao sam godinu dana za omladince Radničku kvalitetnu ligu Srbije. I posle sam igrao za godinu dana za prvi tim, otišao u vojsku i vratio se, bio još dve godine u Radničkom. Imao sam tu sreću da sam učestvovao u generaciji, bio sam član generacije koja je Radnički s Novog Beograda, čuvene majstore s Dunava, vratila u prvu saveznu ligu posle 25 godina. To govorimo o godina 1992. Ide Šepčić, po desnoj strani sada Paunović, prilika Mufi, 2-2. Izvanredna akcija, Paunović, Muf, 2-2. Zdenko, Muf, kažu Gerd Miller Radničkog imela, zaista efektno postigao gol. I 2-2 u 35. minutu, da vidimo to još jedan put, Dragan Paunović, mladić koji je stigao sa Liona iz Hajduka, lopta prema Mufu i Zdenko Muf postiže svoj četvrti prvoligaški gol ove sezone, 2-2. Odrasli smo, Muf se baš zagrizo je i to je počelo ozbiljno. Potpisao je za Radnički Novi Beograd. Tu je malo imao mali peh. Nije igrao, ali tadašnji trener ga je pozvao nekoliko kola pred kraj, gde se lomilo da li će Radnički da uđe u prvu ligu. Igrao se utakmica protiv Zvezde. Tada Mufov, pokojni Ćale, ja i još par drugova odlazimo da gledamo utakmicu. Muf je pružio izuzetnu partiju. Kažem, njegovom zaslugom i ulaze u prvu ligu. Onda Muf, normalno kakav je čovek, prilazi treneru i kaže, šefe, hvala vam na ukazanom poverenju, nadam se da sam opravdao. Da, to su sve stvari koje govore o njemu i o njegove ličnosti. Čovek baš na mestu. Ima fudbalera koji dosegnu jedan nivo, znaš, i taj nivo ne može da pređe, ali tu sad dolazi psiha do izražaja. Psiha. I kad ti svladaš tu psihu i dobiješ još veće samopouzdanje, onda ćeš ti krenuti uzlaznom linijom. A ako imaš neki kompleks, onda je to vrlo teško ispraviti. On je tu
igrao i davao je maksimum. Nema, nije imao sabotažu nikad. Ne pamtim, evo sad, da me ubijaš, ne pamtim da je, recimo, sabotirao neku utakmicu i tako. On nije taj, on voli da pobedi i voljno. Muf je neko ko je izuzetan talent bio i videlo se da će on uspjeti. Otišao za Beograd, škola, radnički Novi Beograd i sve ono što je posle pratilo njegov život i karijeru. Zdenko je izuzetan čovjek. Da se ne ponavljam, baš veliki as u svakom pogledu. 8.000 gledalaca počet će prvo fudbalsko prvenstvo Savezne Republike Jugoslavije mečom između Crvene zvezde, ekipe koja je do sada osvojila 19 prvenstva Jugoslavije, 12 puta Kup Jugoslavije, potom zvanični evropski prvak i zvanični svjetski fudbalski prvak, i ekipe Radničkog iz Novog Beograda, nekadašnjih majstora s Dunava, ekipe koja se posle 26 godina vratila u društvo najboljih. Praktično, mi smo bili novajli u prvoj ligi. Imali smo jako lošu jesenu sezonu. Bili smo posljednji posle prvog dela, znači posle jeseni. Bili su nam trener, legendarni Pižon Petrović, Branko Rašović, bivši igrač Partizana. I onda na polu sezoni mi smo dobro igrali, ali nismo osvajali bodove, nažalost. Onda je došao čuveni trenerski mag, legendarni Josip Mića Duvančić, na polu sezoni. I sećam se, na jednom sastanku je ušao i rekao nam je: momci, da vam kažem jednu stvar. Nikada ekipa u istoriji jugoslovenskog fudbala koja je bila poslednja posle prvog dela nije ispala. I tako je sve krenulo i srećno se završilo. Na kraju mi smo čak i Crvenu zvezdu pobedili na Novom Beogradu u prolećnom delu. I stvarno smo igrali dobro to proleće i sasvim zasluženo ostali u ligi, što je uslov bio i cilj Radničkog te prve sezone. Da vam kažem, kad ste posljednji na tabeli, udara sekira sa svih strana. Ali treba sve to izdržati. Ja sam, na moju sreću, ja i moji drugovi tadašnji u Radničku smo izdržali sve to i doduše jesmo se pojačali mi u tom zimskom prelaznom roku, ali smo izdržali sve do kraja i na kraju ispunili cilj Radničkog, koji je bio opstanak u ligi. Ni ja nisam bio zadovoljan tom svojom polusezonom u Radničkom, međutim, ja sam, ponavljam, jako i naporno radio da bi to sve bilo posle bolje. Već je to bilo bolje, više ekipno možda nego na moj nekoj personalnoj kvoti. Ja sam zadovoljan, te godine sam postigao kao debitant 9 golova u prvoj saveznoj ligi, ali meni je bitnije uvek bilo ekipa. Uvek sam ekipu stavljao ispred sebe, ispred bilo kog individualca. Turbulentne 90. u Saveznoj Republici Jugoslaviji primorali su mnoge mlade ljude da napuste državu. Put Grčke Janjine 1993. godine, zajedno sa svojim klubskim drugom Vladanom Milojevićem, krenuo je Zdenko Muf. Nakon početnog privikavanja na novo okruženje, jezik, saigrači i prirodu, on počinje da radi ono zbog čega je doveden, da postiže golove. Pomogao je i Janjini i Kalamati da se plasiraju iz Grčke druge u Grčku prvu ligu. Godine 1996. usledila je nešto slabija šestomesečna epizoda u Badahosu, članu španske druge lige. Oporavak karijere nastupio je u prvoj polovini 1997. kada je prešao u grčkog drugoligaša Elefsinu, koji je pomogao da se spasi od ispadanja. Kada se podvuče crta njegovih nastupa u Grčkoj i Španiji, gledano prema zvaničnoj biografiji na internetu, od 1993. do 1997. godine, na 133 utakmice postigao je 72 gola. Nakon toga usledio je potez karijere, odlazak u Meksiku. On je sad imao tu nesreću kao i svi fudbaleri iz tih generacija. Jednostavno, neka odskočna daska bi verovatno u tom trenutku, da je igrao neku godinu ranije ili sa sadašnjeg aspekta, bili bi najbolji klubovi u zemlji. Tada su to bili Zvezda, Partizan i Vojvodina. Dolaze sankcije, dolazi onaj period kada jednostavno nije moglo od fudbala da se živi na pravi način. Zdenko je prošao taj trnovit put od omladinca u Radničkom, gde je živeo, vjerojatno mi to i rekao, u kakvim uslovima u Beogradu, gde je bio podstanar u jednoj sobici, gde je zaista trebalo sve to izdržati. Nije lako otići sam od kuće sa 15-16 godina u veliki grad. I onda, umjesto tada najvećih naših klubova, jednostavno išlo se, kako se to kaže,
trbuhom za kruhom i igrači su odlazili iz naših klubova, iz naše zemlje su odlazili u inostranstvu. Zdenku se otvorila ta priča sa Grčkom, sticajem okolnosti, i onda kreće jedna zaista sjajna karijera koja je trajala 10-15 godina, što u Grčkoj, što u Španiji i naravno kao kruna svega Meksiko, gde je sigurno, ja to tvrdim, najuspešniji srpski igrač svih vremena u toj zemlji koja ima neverovatnu fudbalsku tradiciju. Oni su jako, jako, jer taj ceo Janjina je glavni grad Ipirusa, te regije Grčke, gde postoji samo taj klub za njih. Jer bukvalno vi u Atinu imate Olimpijakos, Panathinaikos, AEK, u Solunu, PAOK, Karis, Iraklis, i tu ima neke podeljenosti, ali bukvalno ceo taj region i ceo taj grad, koji nije mnogo veliki, baš žive za taj klub. I stvarno je, to je jedna velika ljubav. Janjina je malo smeštena u kontinentalnom delu Grčke, gde bukvalno postoji i sneg zimi, tako da mi nije mnogo nedostajala ova naša klima, ona od tada. Ali je zanimljivo da smo imali recimo na sat vremena skijanje, na sat vremena plaža. Pa ništa, tad u to vreme telefon je bio fiksni. Uvek sam zvao prijatelje odavde šta se događa, šta ima, kakva bila žurka tamo, kakav bio rođendan ovamo, i to je normalno. Imali smo neku normalnu komunikaciju, jako čestu. A naravno, vrlo brzo sam stekao prijatelji u Grčkoj. I to ne samo iz kluba ove, nego i van kluba. I onda, moram da kažem još jednom, bio sam zaista privilegovan, maltene šta god da mi je falilo, uvek se tu nalazi ili neki saigrač ili neki prijatelj da pomogne. Treba da ode negdje da se kupi nešto, ja ne mogu da nađem, ne znam gde bi trebalo da tražim u početku. Kasnije kad sam naučio dobro jezik, ja sam sve to sam obavljao. Kada je MUP potpisao prvi ugovor svoj u Janjini, noć je bila, neko kuca, Čale Keva, ustajemo. On je svratio kod mene prvo i doneo flašu viskija na sto da proslavimo. Muf. Jedna posebna ličnost. Gledali smo na njega, meni je Muf najbliži i onda ti je to sve nekako normalno. Ja shvatam da je on, kao i Perica isto, izuzetna zvezda tamo gde je igrao. Ali kad je tvoj drug iz detinjstva, normalno da ti se ponosiš njime, ali nemaš to kao sad. Sve ti je normalno. Φόπουλο. Στο 33 του και πλέον συνεχίζει να αγωνίζεται. Έξω έχει μπαλιά για τον Μιλόγεβιτς. Μιλόγεβιτς ξανά για τον Μουφ. Μουφ το πλασάρισμα και 2-0. 2-0 λοιπόν με το ξεκίνημα του δευτερού ημιχρόνου. Καταπληκτική προσπάθεια των δύο Σέρβων. Σερβικής δημιουργίας αλλά και εκτέλεσης. Μουφ Μιλόγεβιτς μέσα στην περιοχή. Ο Μουφ θα πλασάρει τον Μπικούλη. Predsjednik je bio vrlo iskren na kraju te sezone. Mi smo popisali ugovore samo na godinu dana, i ja i Vlada Milojević. I rekao nam iskreno već početkom maja, momci, sreće vam put, ja ovo što ste odigrali, ja ne mogu da vas zadržim. Tako da, pojavio se taj bogati gazda Kalamate, on je bio zlatar u Hong Kongu i tako dalje, puno para, i pravio ekipu za ulazak u prvu ligu, tako da je prešao i Dragan Kokotović, i to je uticalo, trener je pre nas čak, 3 meseca pre kraja te sezone, 93-4, prešao u Kalamatu, tako da nas je on već i upoznao i pozvao nas tamo, i završili smo tako u Kalamati, ispostavići se da je bio dobar potez, jer smo mi te godine isto Kalamatu, kao i Radničku, posle 30 godina vratili u prvu ligu. Normalno da je to, pa ja sam neko ko se ponosi svojim drugovima, svojim prijateljima. Iz naše ulice, znate, Perica, tu ljudi koji su uspjeli u životu u drugim sferama, kažem, ja se ponosim svojim prijateljima. Naravno da mi je bilo jako drago i posle njegovo potpisivanje dole u Grčkoj za Janjinu, i moj odlazak dole, i drugo potpisivanje za Kalamatu, kada nas dvojica, evo još jedna anegdota, kada nas dvojica krećemo jugom iz Palanke za Solun. Jugo koji se kvari, vrućina, fali nam ovaj ključ, fali nam ovo, ne valja, ovo, ne valja. Stižemo tamo, završava se sve, usput se slušaju Party Breakers, normalno. Put za jug i to traje. Od Palanke do Soluna u povratku
i dalje kaseta Party Breakersa, ja neka lagana dremkica i negde kod Vranja, negde kod Vranja se budim i okrećem prema njemu i kažem, ufe, pusti malo Gypsy Kings. Da, on to staje, istrčeva iz auta, smeje se. 171 utakmica i 45 golova. 3 godine promoter Pepsija. Zvezda kluba koji je osnovan iste godine kada se on rodio. Partizanovac koji je uspeo da natera predsednika svog kluba da uvede crno-belu garnituru dresova za celu ekipu. Čovek koji je svoje prijatelje i drugare iz detinjstva gostio u Meksiku. Sportista u inostranstvu koji se svim srcem borio protiv NATO agresije na svoju državu. Srpski Gerd Miller, za koga su Meksikanci govorili. Solo move, solo move. E onda desilo se to da sam ja bukvalno nisam znao gde ide. Pa Meksiko, mislim, šta smo mi znali o Meksiku? Kao sombrero, kao sedi ona i sa mecima, Pančo Vilja i to. Međutim, pošto sam imao informacije da je gospodin igrao tamo, pa rekao, to mora da je dobro. Čim je jedan Butragenju iz Reala otišao tamo, to mora da je dobro. E onda su moji prvi utisci su bili zapanjujući. Znači ja sam igrao u jednom relativno malom klubu. Mi imamo stadion od 25.000 ljudi, gde bukvalno Tekos je jedan mlad tim koji je osnovan tek 71. godine, kad sam i ja rođen bukvalno. Nema neku tradiciju. Gde na stadionu od 25.000 ljudi se događalo da imamo 20.000 protivničkih navijača. Međutim, nije to bilo presudno. Ja sam došao u jedan tim koji se te prve sezone borio za opstanak. I izborio se, ja sam imao sreću da sam zaista dobro odigrao i da su oni mene već na 6 mjeseci, na pola ugovora, ja sam potpisao na godinu dana, zvali da potpišem novi i ponudili mi na još 3 godine, što sam ja sa zadovoljstvom prihvatio. I onda sam se susreo sa takvim zvezdama tamo i mogu vam reći da je to stvarno za mene bio vrhunac. Znači, jedan nivo fudbala daleko od grčke lige, naravno ne može to da se poredi sa španskom prvom, ali je sigurno bolje španske druge lige. Mnoge velike zvezde su igrale tamo, mnoge velike zvezde, pogotovo južnoameričkih zemalja su igrale tamo, stranci, tamo je bilo dozvoljeno 5 stranaca. Tada kad sam ja igrao, i recimo u jednom trenutku ja kad sam došao u leto 97. samo ja i Butragenju smo bili smo jedini Evropljani. I bio je, čini mi se, jedan Afrikana, sve ostalo stranci su bili Argentinci, Brazilci, Čileanci, Urugvajci, Paragvajci i ovi uglavnom iz Južne Amerike, zato što je njima lakše zbog jezika. I to ima svojih prednosti. Pa eto, tako neku prvu utakmicu smo igrali, recimo, protiv Cruz Azula kući, to je tim iz Mexico City koji isto ima mnogo navijača. Tamo su 2 najveća kluba, Amerika iz Mexico City i Chivas iz Guadalajare. Bilo je, kao što sam rekao, 25.000 ljudi, možda više od 15.000 njihovih navijača. Atmosfera je tamo fenomenalna, tamo nema huliganizma, oni ljudi piju pivo na stadionu. Znači, oni su maksimalno opušteni. Najveći derbi, taj Amerika Chivas, kad se igra, sede 2 prijatelja, jedan u jednom dresu, drugi u drugom, na istoj tribini. I oni se tu peckaju, a sve je to do neke granice, ne piju pivo, uživaju u utakmici, raduju se svako svom golu. Znači, neverovatna jedna kultura, stvarno, na stadionu. E onda prvi moj neki onaj događaj, kad smo gostovali protiv Amerike u Mexico City-u, na čuvenom stadionu Azteka, koji je tada u to vreme primao 118.000 ljudi, a koji je za tu utakmicu bio popunjen sa samo 90.000 ljudi, i onda to, kad pogledate, nije bio pun stadion. Kad smo mi izašli na zagrevanje, ja sam u fazonu gledao, naravno oduševljen veličinom stadiona, dotak sam ga imao samo u sličicama. Kad smo kod sličica, moram da spomenem da sam skupljao album 86. u Meksiku i da mi poslednja sličica koja je falila je bio moj stadion Tekos iz Guadalajare. Tada. Šta je sudbina? I da moji drugovi idu u zagrevanje sa pomoćnim trenerom trčeva, da ja stojim nešto ovako, istežem i zapanjen i samo gledam onu publiku. Jer ja sam u Grčkoj igrao protiv Olimpijakosa, Panathinaikosa, bilo je 20-30 hiljada, ali znate šta je 90 hiljada. A pritom stadion nije, onaj poslednji prsten nije pun. I ja stojim, da je na kraju došao pomoćni trener ovako i udario mi šljagu na vratu, čoveče, zagrevaj se. I ja sam stajao onako uzbuđen. Na moju sreću, mi smo tu utakmicu dobili 1-0.
i moje zadovoljstvo je bilo veliko. Mislim da ljudi u Srbiji nisu svesni kolika je u stvari zvezda Zdenko Muf u Meksiku. Rekli smo da je on sigurno najbolji srpski fudbaler svih vremena, ali jednostavno njemu su tamo sva vrata otvorena i dan danas. I kada bilo kog Meksikanca koga sretnete širom Evrope koji dolazi ovde ili u Evropu, kada pitate za njegovo ime, svi znaju, svi su čuli. To je fudbalska zemlja, nešto nalik na Španiju gde je sport broj jedan, posebno fudbal. On je velika zvezda bio u Meksiku. Ja sam imao prilike da pogledam te videozapise kad smo radili te emisije, kada je on, recimo, pravio pauzu prvenstvu tokom leta i onda smo radili tada radio Senica ili televizija Senica gde smo radili te emisije. Ja sam tad pisao neke tekstove za sport beogradski čuveni i za još neke listove gde sam pokušao da predstavim kolika on zvezda. On je bio promoter Pepsija, znate šta je Pepsi za Južnu Ameriku, najpopularnije bezalkoholno piće u tom delu sveta. I on je imao prilike da tamo igra sa velikim zvezdama, međutim, Zdenko je postigao nešto što je zaista teško ponoviti. Otišao je na mala vrata i svojim radom, trudom, harizmom i fudbalskim kvalitetima uspeo je da jednostavno postane slavan. Zašto to ne reći? I dan danas svi fudbalski stručnjaci, radnici u Srbiji, u regionu znaju ko je Zdenko Muf. Velika zemlja, mnogo vole fudbal, puni stadioni. Znači, to je nešto neverovatno. Neverovatno. Čak ja moram da kažem, ja sam uglavnom do Grčke, do odlaska u Meksiku igrao klasičnog onog špica, centarfor ili sidraša, kako već publika zna da u tom žargonu. A tamo sam, kad sam otišao tamo, kad sam ja video gde sam došao, kakve su prvo, kakvi su uslovi za trening u mom Tekosu, koji je mali klub, a te kakvi su u ovim većim klubovima, i kad sam video, ja moram ovde da ostanem. Jer M je finansijski bilo dobro, M su bili uslovi za rad, 7 pomoćnih terena i tako dalje, što nisam imao u Grčkoj. Tako da sam bio zapaljen. Ja sam počeo da trčim kao lud. Tako da je trener video i on me stavio na različita mesta. Iza špica, drugog špica, desno krilo, levo krilo, u vezi, ofanzivnog veznog. Znači, baš sam kod tog trenera koji je, da pomenem naše gore list, Viktor Manuel Vučetić, koji je bio kad sam ja došao u Tekos, video u meni to da mogu da mu odgovorim na više mesta, na više zahteva, i pretpostavljam da me je gotivio zbog toga i da je i on predložio posle da se potpiše ugovor sa mnom na te 3 godine. Pa u Meksiku smo bili 2000. godine. Tad je Zdenko nastupao za Tekos, jedan univerzitetski klub iz Gvadalahare, čiji su vlasnici i vlasnici prvog privatnog univerziteta u celoj Latinskoj Americi. On je bio izuzetno popularan. Recimo, dok smo mi bili tamo na domaćem terenu, su igrali utakmice petkom uveče od 8:30. Tako da, dovoljno što je posle svake utakmice smo ostajali jedno 45 minuta samo da bi on dao autogram. Još jedna zanimljiva situacija je kada smo bili na letovanju u Cancunu, koje je, kao što znamo, jedno od najpoznatijih i najvećih svetskih letovališta. Prvo veče kada smo došli, on je imao svog druga koji je bio tamo rezervni golman u Tekosu, koji je inače iz Cancuna. I prvo veče kada smo bili u nekom klubu, diskoteci, kada su saznali da je on došao kao gost, na velikom video bimu je napisano dobrodošao Zdenko Muf iz Tekosa. To su bile ovacije, znači, ja mislim, svih Meksikanaca koji su se tad zatekli u tom klubu. Pošto Amerikanci, ima puno Amerikanaca tamo, pa oni verovatno nisu znali. Porque cuando el tecolote cante, síguenos. Torneo de invierno 1998 por TV Azteca. En casa no tendremos rival. Universidad Autónoma de Guadalajara, Monterrey. Domingo, 6:00 p.m, Azteca 7. Odlični su, super su. Oni su super ljudi. Najveći problem je tamo kriminal na ulicama. To je bilo malo onako oprezno. Recimo, ja sam imao ugovoru životno osiguranje, tamo svaki igrač u prvoj ligi ima. Međutim, imao sam neke stavke u ugovoru da, recimo, pošto je Tekos bio iz Gvadalahare, Gvadalahare je drugi grad
posle Mexico City-a sa 7 miliona stanovnika. Imao sam neke stavke u ugovoru da u neke delove grada ne smem da se pojavim nikad. Jer ako mi nađu auto tamo, ne daj Bože, telo, nema životnog osiguranja. Zašto si ti otišao tamo? To je jedan veliki problem. To je jedan dobar narod, kulturan narod. Mislim da ne postoji ljubazniji narod na svetu, ali taj kriminal, te otmice, to je veliki problem za život tamo. Tako da mi smo išli samo u određene restorane, tržni centri i tako to. Kad god sam imao malo slobodnog vremena, obilazio sam te piramide Maja, Azteka, video sam taj Cancun, koji je za mene, ja mislim, jedno od najlepših letovališta na svetu. Ali da budem iskren, ja sam se više družio. Znači, stvarno sam imao dobre drugare i saigrače i eto, čak su mi i prijatelji odatle, uglavnom saigrače. Mogu se pohvaliti da sam čak i 3 puta bio kum tamo na večanju. To nije isto kao kod nas, to je kao u nekom svojstvu svedoka, ali recimo imam 2 drugarice i jednog saigrača kojima sam bio, što se kaže, svedok na venčanju. Muf je tamo već bio velika zvezda fudbalska. Ja ne znam baš toliko u detaljima oko tih broja golova i sve to. Znam da je milion puta gostovao na njihovim televizijama kao najbolji strelac, recimo, možda tog kola ili tog dela sezone. Mi smo bili u gradu Leonu, koji je za Meksiko jedan manji grad koji ima 1,5 miliona stanovnika, a tu je uveliko bio zvezda, iako je on veća zvezda bio u Gvadalahari, gde je igrao mnogo duže za klub Tekos. Doživljavali smo da idemo, recimo, po tržnim centrima, da ga zaustavljaju cele porodice, se slikaju, da on je svima izlazio u susret, nikad nije bio nervozan da ga mrazi to da radi. Čak smo jednom iz fore nosili one gotove kartice gde je njegova slika sa urađenim autogramom i onda smo ja i taj naš zajednički prijatelj Laza delili te kartice jer je bilo dosta ljudi koji hoće, on ne mora stigne svima izađe u susret. Bilo je nezaboravno, mislim. Videli smo kako živi jedan profesionalni fudbaler, kako se stvarno tako ponašao tamo. Znali smo, recimo, da Laza i ja idemo u grad, recimo, u neku sredu, to je neki studentski dan u Meksiku, kad se ide u grad, Muf nije hteo da ide, on nam da ključe od auta, mi idemo u diskoteku, on sedi kući, malo na laptopu, igra karte, gleda neki film, spavanje, ujutru su treninzi, zato što je velika vrućina. I to je to, poštovao je sve to, karantine, sve to. Po neko pivce, kad ima vremena. Inače, sve je bilo profi. Pošto sam ja, kad sam došao 98. predsedniku se svidjelo kako je Hrvatska igrala na svetskom prvenstvu 98. Bili su treći veliki uspeh i on je napravio dresove, evo možete da vidite ovde, kao hrvatska reprezentacija. Sad ja sam imao problem, meni drugari traže dresove, ali deću, kako ću ovo liči na dres hrvatske reprezentacije, kako da donesem to ja? Mi smo tek izašli iz ratova sa Hrvatima, ovo ono, šta ću, kako ću. E onda kad sam potpisivao novi ugovor, rekao predsjedniče, kao, mi smo se brzo tu dogovorili oko uslova, kao, ali bi ti voleo još nešto? Rekao, da, imam, rekao, jednu želju, predsjedniče. Da li bi mogli, rekao, drugi ili treći dresovi da nam budu neke druge boje? Predsjedniče, rekao, traže mi svi drugari dresova, znate, mi smo bili u ratu sa Hrvatima, ja ne mogu sad ove dresove. Sada, posle toliko godina, da, tada je to još bilo vruće. Može, rekao, pošto ja navijam za Partizan, rekao, jel mogu da budu crno-beli? Može, nema problema, on čovjek okrene čovjeka, mi smo kapa imali opremu i evo, rezultat je to da smo dobili druge dresove crno-bele. E, tako sam ja lepo spakovao 100 dresova i podelio svima živima. Está despejando Monterrey, viene Said, servicio templado, Buff, el remate, va gol de Teco. Al minuto 3. Era un gran trazo por parte de Said Godinez, el anticipo desde Comú. Mogu da kažem da su ga ljudi prepoznavali, recimo, gde god smo bili u Čičenici, u Skaretu, koji je veliki neki nacionalni park, gde je dosta dolazilo popularnih ličnosti, futbalera, recimo Rafa Marquez, legenda Barcelone, koji je posle toga igrao godinama, znači za Barcelonu, je tad isto bio na letovanju. A inače, rodom iz Guadalajare, pa je Zdenka upoznao malo ranije. Proveli smo neko vreme sa njim i on je isto, video sam koliko ga je prihvatio i koliko ga je gledao, jer je Muf u tom trenutku bio veća zvezda od njega. Ovaj bio dečko mladi, tek je, ja mislim, igrao za Monako i tek posle toga je dostigao tu slavu igrajući za Barcelonu.
Kao što se tiče Meksika, tamo su stvarno zaista fudbaleri mnogo popularni. Znači, meni se dešavalo da posle utakmice protivničkim navijačima po 20 minuta, pola sata dajem autograme i da se slikaju. Ali su vrlo fini i kulturni. Dođu, ispišeš autogram, slikaju se s tobom. I stvarno su fudbaleri jako popularni. Imao sam tu sreću stvarno da budem omiljen i kod protivničkih navijača. Zdenko je upravo svu svoju veličinu, svu svoju ljudskost pokazao baš u trenucima najveće slave kada je igrao u Meksiku. Znači, prvo što je uradio, masu svojih drugara je doveo u Meksiko, maksimalno ugostio, vodio na utakmice, predstavljao ljudima, što verovatno mnogi bi možda i zaboravili, nas iz ulice je vodio je drugare s kojima je igrao fudbal, pomagao. To je ono gde je on oduševio i kupio sve nas za ceo život. Teško je bilo. Sreća da mi majka mi je bila u poseti i ona je trebala da se vrati kad je počelo bombardovanje, naravno ostala je sa mnom. Jako mi je teško bilo. Tad je internet je bio u povoju i sećam se jedva neke vesti, bila je stranica Beograd.com. Ja sam već imao tamo laptop, internet i šture vesti, bombardovali ovaj most, bombardovali ovo. Ja sam imao utisak tamo kao da je 41. 6. april. Dve nedelje nisam ni sa kim mogao da se čujem od prijatelja ovde. I posle dve nedelje se čujem s jednim prijateljem. Čoveče, jeste živi? U bre, šta ti je opušteno, brat? Šta bi opušteno, ovi rokaju ovamo tamo šture vesti, malo to je daleko njih, mnogo to ne zanima. Šta ti je o Miro Štiljamo ovde, nemamo struju, brate, kaže, pa ovo iz zamrzivača da se ne pokvari. Mi bacamo to sve na roštilj, evo, kao uživamo ovo ono. Sreća da palanka nije pretrpela neke štete, ali mi je bilo jako teško dok nisam dobio nekog telefonom da se čujem. I bilo mi je teško, do 3-4 ujutru sam gledao vesti na netu, CNN i tamo šta sve oni plasiraju. Moram da kažem, mnogo sam pljuvao Amerikance. Zvali su me tamo na televiziju da budem gost i to, bio sam kivan i tako to. I sva sreća da je to, mislim, kratko trajalo. Možda čak je meni duže trajalo nego vama ovde što ste bili. Ali mi je bilo jako teško, do 3-4 ujutru ne mogu da spavam, pa dođem na trening umoran, pa i vidi trener, pa me malo odmori neki trening. Shvataju, razumeju situaciju, ali sva sreća bilo pa prošlo i ne ponovilo se. Recimo, 99. godine u doba NATO agresije bio je u Meksiku, naravno bio je razočaran, tužan celom situacijom. Nije on to baš kapirao kako je kod nas. Da, to nije baš toliko strašno. Brže bolje poslao par hiljada dolara nama tu da podelimo, da malo kao umanjimo našu duševnu bol. Naravno, mi smo to iskoristili uništavajući velike količine američkih cigareta i američkog viskija i bili smo mu preterano zahvalni. I pored sjajnih rezultata koje je postizao u dalekom Meksiku, domaći mediji nisu previše obraćali pažnju na Zdenkove uspehe. Nakon kratke fudbalske epizode u meksičkom klubu Leon, vratio se 2002. godine u Grčku. Kada su mu dosadili autobusi, putovanja i karantini, rešio je 2003. godine da okači kopački oklin. Rešio je da svoje znanje prenosi na mlađe fudbalske uzraste. Posle tijeku sam se vratio u Janjinu 2002. godine, međutim to je bila loša sezona, klub je imao finansijskih problema 2002. u leto, tako da sam ja 2003. u martu već digao sidro.
Mislim da ću da ostanem još 2-3 godine u Grčkoj, već sam imao 32 godine. E onda sam se vratio u Srbiju, onda je jedan komšijski klub pozvao da dođem na probu. Onda sam ja u sebi jedno jutro prelomio, nisam bio zadovoljan to što me oni zovu da probu, a kao klinac sam im davao po 5 komada. Probudio sam se jedno jutro, seo i rekao dosta je bilo. Već mi je tu bilo hotela, autobusa, karantina i tako dalje. Neko ko je čvrsto na zemlji, na svojim nogama, neko ko se nikad nije promenio, imao ne znam šta u životu, ostao isti. Velika stvar. Pa individualno, najbolji strelac Grčke druge lige, 93. 94. sa 29 golova. A kolektivno, dobro, nisam imao sreće da osvojim neku titulu. Tu titulu sam tek osvojio sad u Veteranskoj ligi Beograda sa mojim Plavima. To moram da napomenem, nikad nije kasno. Tokom fudbalske karijere, odlikovalo ga je, kako on kaže, loša tehnika koju je uspeo da nadomesti velikom borbenošću i upornošću. Red, rad i disciplina njegov su moto. Pa počeo sam tako što su me nagovorili ovde da uzmem klub Jasenicu. A trenerski posao, ma težak je posao, razlikuje se mnogo. Kad si igrač, ti razmišljaš samo za jednu glavu, a kad si trener, razmišljaš za 20 i kusur glava. Tako da je to jako teško. Smatram da sam manje više solidan, što bi rekao kolega Milorad Đurković sa Crnogorske televizije. Denko je veliki radnik na terenu. To je sve preneo i na trenersku karijeru. I kao trener jednostavno traži od svojih igrača prvenstveno profesionalnost, izvršavanje obaveza i naravno, kao i svi drugi stručnjaci, sprovođenje tih taktičkih zadataka, ali i ako pitate sve njegove igrače koje je predvodio kao trener, čućete prva asocijacija da je veliki profesionalac. Ja sam krvavo radio i trenirao i sve to što sam uradio u svojoj karijeri dugujem mojom velikom upornošću i zalaganjem na svakom treningu i svakoj utakmici. Pa, kad je Zdenko završio karijeru, pošto je vrlo rano, za mene vrlo rano, jer je sigurno mogu da igraš 3-4 godine, mislim da je imao 32, nije imao ni pune 32 godine, on je posle počeo da igra turnire sa nama, Partenoncima. Mi smo već ono napravili neko ime u tom malom fudbalu. U stvari igrao je i kad je dolazio na pauze, kad je mogao dok je bio u Španiji, recimo zimske turnire, ali baš na kraju karijere je počeo letnje i mogu da kažem da nam i kao igrač i kao autoritet i osoba je pomogao. Loša tehnika, dobar njuk za gol i red, rad i disciplina. Prijatelji, saigrači, poznanici, saglasni su u oceni da je Zdenko Muf, pored uspeha na travnatoj podlozi, još veći uspeh je postigao u životu kao čovjek. Odnos prema porodici, prijateljima, drugarima, igračima najbolje govori o tome. Ugledajući se na svoje idole, fudbalske velikane Momčila Vukotića i Milka Đurovskog, tokom karijere nosila ga je misao da nije važno koliko puta padneš, već da li si se podigao. Dokaz tome je i mural koji su ju navijači Janjine napravili njemu u čast. Uspeo je i da ostvari svoj dečački san i zaigra u crno-belom Partizanovom dresu. Opisujući svog fudbalskog učenika na terenu, trener Milan Ristivojević je rekao: "Što sam doveo špica, ne zna tri puta da ispimpuje loptu, ali kad uđe u 16, pravi haos." E, ima ta anegdota, pošto je po ocu, naravno, ja vodim poreklo od ovih nemačkih iz Vojvođana, Volksdeutschera. E onda kad je mama razmišljala mi da ime, onda mama rekla pa ne mogu da mu dam ime Milorad, ne ide Milorad Muf. E onda sam tako dobio i malo ime, retko. A kao čovjek je družio se sa svima ovako, da, išli bi u slastičarne i ovo, znaš, i tamo bi popili sok, sendić i tako posle utakmice. Ja sam to imao običaj da organizujem sa ekipom, da bi ih privoleo da dođu na trening, da ima koliko toliko neke obaveze. I tako se društvo stvorilo jedno da za tu, ma nema ko došlo, ono, Radina, recimo prva ekipa, pa onda Smederevo, Bogdanović i oni, to ništa. Onda Kostolac, usred Kostolca, sve
smo mi pobeđivali. Sve. Muv Zdenko je jedan lik koji je uvek bio u Starkama, u Farmerkama i u Ramon Smajci. Znači, tako je izgledao i tamo u Meksiku. Veljko i Buva, koji su bili par meseci pre mene, oni su čak gostovali sa njim na nekoj televiziji, da je on takođe izašao u Farmerkama, ne znam, bele Starke, Ramon Smajci i Rokerica preko toga, a da je oko njega bio sav onaj Šljokice, sve živo, znaš kako to na tim televizijama velikim, ono, on je bio jedan lik koji ono, i sad tako izgledao, sada sedi pored mene, vratno bi isto bio bučan ovako kao i ja. Zdenko je jako težak za druženje. On je još kao dete postao, da kažemo, profesionalac. Što mi kao klinci u to vreme nismo mogli da ukapiramo niti da shvatimo. Jako principijelan čovjek, jako pedantan. Tako da sa njim uvek moraš da budeš na oprezu. I šta kažeš i šta radiš. Jer svaka i ova mala greškica može da te košta mnogo. Šta od banalnih stvari, recimo, neku reč ne provučeš lepo skroz padeže, to ti narednih decenija nabija na nos. Zdenko Muf, moj drug, prijatelj, vrhunski čovjek, vrhunski sportista, tačan, čestit, pošten. Nemačka disciplina, Nemac. Mislim da je Zdenko napravio jednu sjajnu karijeru i često kroz šalu pričam, pošto nas vezuje veliko prijateljstvo i porodično, često negde kažem da više imam prespavanih noći sa njim u sobi nego sa svojom suprugom. Pa Zdenko je jedna izuzetna ličnost, mislim da je nešto najbolje što je Smederevska Palanka mogla da da i uvek je kad najbolji negde ambasador svog grada. Posle jedne sjajne karijere fudbalske koje je imao, sigurno počeo je svoju trenersku karijeru i ja ne sumnjam, jer je vredan i dobar momak, tako da ne sumnjam da uz malo sreće će da napravi i kako igračku, tako i trenersku karijeru. A sada, moj duh slobodno šeta, vidjet ćeš ga na putu za jug. Pa ja sam bio praktično sam, mislim. Dolazila mi je majka, mislim, ja stvarno mnogo dugujem i mom pokojnom ocu, posebno majci, za to što sam ja danas kao čovek pre svega. Svuda gde god sam igrao, pa makar i ovih 6 meseci u Badahozu, ostao sam upamćen. U svakom porazu ja sam video deo slobode. Kad je gotovo, za mene snaj, tek tad je počelo.